šta bi se desilo kada ne biste jeli ništa 10 dana? Ovo je najteži izazov koji sam radio do sada. Znači svaki dan će mi biti sve teže i teže, na kraju bukvalno možda ne budem bio živ. A ja sam tu da mu otežam ovaj izazov tako što ću mu svaki dan zadati po jedan zadatak. Moraš još da mi otežavaš ovaj pretežak izazov, ne možeš biti ozbiljan trenutno. Ovo nikada nemojte pokušavati. Moj drugar je doktor, tako da on mene svaki dan pregledao da se pobrine, da sam ja zdrav i da mi se ne desi zapravo nešto jako loše, ali ako ostanete do kraja videa, shvatit će se da mi se nešto ipak desilo. Santi mi je doneo ovaj mystery box koji je jako mali, ja bukvalno nemam pojma šta se nalazi u njemu. Ako ja pobedim ovaj izazov, dobit ću ovaj mystery box i jedva čekam da saznam šta se u njemu nalazi. A ako ja izgubim ovo, Santi će dobiti 100 eura. Ali prvo treba da me nateraš da odustanem od ovog izazova, koji je već sam po sebi neverovatno težak. Vreme ti već krenulo, ja idem da pripremim prvi izazov, tako da bolje požuri. Svaki dan ću se meriti. A da biste vidjeli koliko trenutno imam kila, morate da pritisnete like i subscribe. A ako ste svi to uradili, evo sada možete da vidite. Trenutno imam oko 95 kila. Ljudi, ovo je tek prvi izazov, tako da možda izgleda malo lako, ali ovo će da traje 10 dana i svaki izazov će biti sve teži i teži. Mada i ovako neki laki izazov za Ksea će biti sigurno težak, pošto znam da on nije baš najspretniji, pogotovo sa pikadom. Kseo, jesi gladan možda, a? Šta je ovo? Meni već ljudi krči stomak, znači prošlo jedno 6 sati, nisam se navikao, valjda će biti lakše. Da, bit će sigurno. Hoćeš odmah ili kasnije da se zahvalim za 100 evra? Ej, ajde samo da igramo, prvi izazov je koliko moram poena uopšte dobijem da bi pobedio na ovom čudu? Pa, s obzirom kako tebi ide ova igra i sve ostalo, ajde da kažemo 60. 60? Možda sam malo strog. Strog? Koliko imam pokušaja, čekaj. Pa iz 5 pokušaja koliko ćeš imati. Ako ne uspeš, znaš šta nećeš moći da radiš? Nećeš moći da koristiš telefon 10 dana. Jaj, o moj bože, znači neću moći da jedem ni da koristim, a dobro, barom ću imati kompjuter. Za sada. Ovo postaje baš teško, ne moram da se uozbiljim, ako ne pobedim ovaj izazov, nadrljao sam. Santi, znači si realan, pa ljudi pogledajte kako ovo izgleda, kako ja treba pobedim jedan izazov ako će on ovako da se ponaša. Ja sam mislio da ti je ovo lako, što sam već si uplašio, ha? Gledaj sad ovo. Ljudi, gledajte ovo. Ljudi, 25, znači toliko sam blizu. Još 35, kažu da je treća polako. sreća, a gledajte šta ja radim iz drugog pokušaja. Koliko je ovo? 12. Znači ovo mi je tek drugi pokušaj, 12 plus 25, to je 37. Dobro je da izračunao sam dobro. Imao sam 5 iz matematike, ljudi, gledajte šta sad radim. Jel ovo 3 sad? Imaš 2 pokušaja, ljudi, da dobijem 20 poena, ja mislim to zapravo skroz moguće. Jaj, ljudi, imam još jedan pokušaj, 40 bodova, znači, ako izgubim telefon, on će biti najteži izazov ikada, znači, evo, meni već krči mi stomak, ne znam da li se čuje, ali... Čekaj, jesi shvatio ti da ako ne pogodiš 20 ili centar, da je tvoj telefon sada moj na 10 dana? Jaj, ljudi, neću moći ni poruke. Evo, bez pritiska, Kseo, bez pritiska. Ovo je posljednji pokušaj, ljudi. Ovo će odlučiti da li će meni ovaj izazov da bude užasan ili će mi biti jako užasan. Nema između. Mislim da je vreme da mi nešto daš što tebi pripada. Ljudi, ovo je posljednji izazov koji ću da izgubim, kunem se, znači, užas. Evo ti Santi smaraču jedan. Hvala. Ne mogu ništa, jedem 10 dana, to jest još 9 dana i nemam telefon svoj. I da Santi pobedi, iscepat ću onih 100 eura. Šta? Šalim se. Imaš ti ovdje neke igrice da ja igram usput? Možeš da gledaš eventualno, daću ti da gledaš kako igram. Šta kažeš, Kseo, hoćeš da igraš kompjuter? Ja ne mogu, ljudi, moram da igram Clash of Clans. Ili Clash Royale, ili Minecraft ili nešto. Slobodno, idi igre, ne znam koliko ćeš još dugo moći svakako. Nije da isto govorim, ali vidimo se sutra, Kseo, nadam se da si spremio večeru. Da, jesam spremio. Ja ću malo da igram se s ovim igricama na tvojom telefonu, pa se vidimo sutra. Evo, Santi je otišao pre par sati, završili smo prvi izazov. Nešto omak bukvalno ubija. Nekako čudan osjećaj, zašto imam osjećaj kao da mi se povraća od gladi, a kao nemam ništa ni da ispovratim. Ovo je tek prvi dan, čak me izjazao da će mi uzeti kompjuter. Ako ne budem mogu da igram igrice, ne znam šta ću raditi. Nije mi dobro, ovo nemojte ni slučajno da pokušavate kod kuće, zato što je veoma opasno. Meni je došao drug da me pogleda, doktor rekao je da je sve okej, ali ja se ne osjećam kao da je sve okej. Imam osjećaj kao da sam bukvalno već izgubio na 30 kila, ali vidjet ćemo sutra. Šta kaže vaga, ostanite do kraja videa da vidite koliko sam na kraju izgubio. Pozdrav ljudi, ovo je drugi dan, idemo da vidimo da li se Kseo naspavao. Nadam se da jeste, danas je neki težak izazov. Uđi slava. Dobro jutro. Joj, ljudi. Gde si? Nešto si bi umoran. Hranim se vodom, to vam do sad nisam rekao, znači treba pijem samo vodu, ne smijem ni sokove ni ništa, ovo je
Iskreno, prvi dan mi je bio lak, ali evo čim kako je krenuo drugi dan, bukvalno se raspadam ljudi, uopšte nije dobro. Dalje imam snage da se borim da ne dobiješ onih 100 eura, tako da bolje da suzdržiš fore. Nadam se da imaš snage i za sklekove, malo imam neki zadatak za tebe. Nadam se da si doručkovao jutros. Spavao sam sat vremena, sanjao sam taj glupavi Picado. Šta je? Znaš da ja u stvari nisam spavao, nešto na telefonu sam baš do kasno O moj ostao. bože, samo mi reci šta je sljedeći izazov. Sklekove, znaš da ih radiš? Znači svaki izazov bude neka fizička aktivnost. Ljudi, ja ne mogu, znači kao što sam rekao malo pre, nisam spavao, gladan sam. Ja mislim će ne svestiti svaki sekunde. Koliko sklekova moram da uradim? 40. 40 sklekova, Mislite da je to možda malo, možda 45 hoćeš ili je 40 dovoljno? Nekako ću ti vratiti, znači sljedeći video, znači. Pripremi se jer ako ovo ne uspeš, uzimam u kompjuter ljudi. Nadam se da si igrao sira s kompjutera. Hoćeš mi bubreg uzeti. Ljudi, zamislite morate raditi 40 sklekova, niste jeli ništa više od 24 sata. Znači, bukvalno mi je prazan mi je stomak, bukvalno, ne sam, ali uspeću, da on ne dobije 100 eura, moram se potruditi. Ajde, sad ćemo tamo da vidimo koliko imaš kila. Makar ćeš smršati ako išta. Vidimo koliko imam kila, evo, drugi dan je sada, imam 90 kila. Uspio sam nekako da smršam 5 kila već, ja ne mogu da verujem, ako se ovaj izazov nastavi, ja ću bukvalno imati 50 kila do kraja ovoga. Ljudi, evo sad treba da radim 40 sklekova i sad ćemo da vidimo da li ja zapravo mogu da uradim. Znam kada jedem i kad sam odmoran da bi mogu da uradim 40 sklekova. Sad ćemo vidimo da li će isto ići. Znači da se oznajem pošto sam popio 4 litre vode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 13, 14, 14. Ljudi, ja mislim da će on čak i ovo uspeti, treba se možda dati malo više. 20, 21, 22, pa ide to njemu brzo. 3, 4, 25, ovo izgleda mi kao da gubi malo snagu. Nemoj samo formu da izgubiš, inače ćeš morati sve opet. Ne brojiš mi dobro. 28. Aj, 30. Šta si rekao? 30? 28. Ljudi, ne. Stvarno sam očekivao više. Da li imaš nešto da kažeš? Mislim da ću se onesvestiti, nije mi dobro. Što stvorim 30, inače mogu više. 29. Ali u ovom... on nije dobar čovjek, ljudi. Vidi, a makar za trud. Evo ti nešto da pojedeš. Što? Što mi daješ? Jedna žvaka. Ljudi, žvapa, to ne mogu ne pojedem. Ljudi, ništa nisam pojeo već 24 sata. Ali nadam se da si igrao igrice jer sada mislim da ovo pripada meni. Ja ću da se dobro postaram o ovome. Nećeš se ljutiti ako prodam, jel? Ne, moj bre, koji si ti? Ljudi, ovo je, znači ja mislim da je ovo posljednji video. Ne, nema teorije. Ovo je bila glupa ideja od početka. Vidi, sutra se makar vidimo opet ako išta, družit ćemo se kseo, tako da nemoj biti tako tužan. I pojedi nešto, izgledaš mi baš slabo. Znači nije mi dobro, ovaj Santi je bukvalno koliko je bezobrazan, moram nekako da mu vratim, a ne znam kako, vratit ću mu do kraja ovog videa sigurno, ne znam kako, ali vratit ću mu. I dalje grižemo ovu žvaku koju mi je dao pre 5 sati. Vidimo sutra, nažalost, sutra je još jedan dan, još jedan izazov. Jaj, ljudi, izgleda da je došao moj mučitelj. Dobro jutro, kseo, kako si? Ćemo prvo da se izmerimo, ljudi, kao tradicija, da tako krenemo svaki dan, da vidimo koliko sam zapravo smršao. Ljudi, izgleda sam opet izgubio 5 kila. I ljudi, sada ćemo da mu damo novi zadatak. Jesi spreman? Dobro, nemojte Santiju reći, ali ovoliko sam blizu da odustanem, baš se loše osjećam. I danas je zadatak da uradiš... Ljudi, imao sam noćnu moru o hrani, kako beži od mene, ja je vijem. Dobro, ajde, reci mi šta ti je izazov. Pogledaj iznad sebe. Ne. Nadam se da si popio dovoljno vode jer ako ovo ne uspeš, ostaješ i bez vode ceo dan. Što? Da. O moj bože, ljudi. Dobro, koliko radim zgibova? 20 zgibova da uradiš. I ne možeš da odmoriš između, moraš odmah 20. Izjadno. Ljudi, ja odmoran mogu jedva da uradim 20 i to ovako se tresem. Jel će biti jedan izazov koji nije fizičke aktivnosti bez vode, pa ti nisi normalan, ja ću se onesvestiti, bukvalno ću umreti. I ovako ne možeš da uradiš 20, ali tek sad kad se raspričaš. Samo čuti. Evo, ljudi, ako uspijem 15, morate da ostavite like i subscribe. Ajde, ti dalje pričaš, ali ne vidim nijedan zgib da si uradio do sada. Ljudi, inače ova šipka je slomljena, bukvalno se okreće, znači ovo je užasno. Dobro, nema veze. A dobro, samo 20, šta ti je to? Ćuti! Može? Kreni. Brojiš?
1, 2, 3, 4, ovo baš dosta sporo ide ljudi. 5, 6, ako isto ja makar verujem u tebe, da znaš. 8, nemoj se previše smeti, samo će ti otežati. Ajmo makar 10 da stigneš. I 10. On bio 11. Šta, i bio je 11. Ajde, samo radi. 10. I on nije uspio da uradi ni 20 sklekova, a vidite koliko je ubaran, ne može ni da ustane, ja mislim. Tako da, nažalost, morat ću vodu da ti uzem, ne možeš da piješ vodu ceo dan. Bože. Kako se osjećaš povodom toga? Ne osjećam se, ne osjećam ništa. Vidi, makar ako isto častit ću te ručkom sa tih 100 evra. Toliko sam umoran, toliko sam izmoran i gladan da ne mogu ni da pričam, znači drug doktor mi je rekao da moram hitno na lečenje, ali ja sam ipak zbog vas odlučio da izdržim i kroz ovaj dan i kroz ovaj nemogući dan bez vode. Evo, znači tačno je 12 sati prošao ovaj dan, znači ne da pijem vode. Znate koliko sam žedan, evo bukvalno su mi osušene usne, treba da ovo da otvorim. Ovo je najteži dan u mom životu bio. Bukvalno, znači krenuo sam da haluciniram u jednom trenutku koliko sam pregladan i prežedan. 30. Nije ni bilo toliko teško, ne znam što. On je bukvalno napravio da izgleda kao da je preteško raditi 20 zgibova. Mislim, jeste da nije jeo, ali ne znam. Danas je 4. dan, kao što već znate. Danas imam neki izazov za njega koji nije fizički, tako da valjda će uspjeti jednom i da pobedi. Sve ovo? Dobro jutro. Kako si, momčino? Ljudi, ovo mučenje se nikad neće završiti. Teško je. Ljudi, nisam išao u WC bukvalno 2 dana, znači toliko mi nije dobro trenutno. Užasno se osjećam. Ovo je najgluplja ideja u mom životu, iskreno. Jaj, jesi vidio nove Xeo majice, jesi kupio jednu? Jesam vidio što Xeo, kada si izbacio Xeo majice? Ljudi, ja mislim da on halucinira, znači on majice nije ni izbacio još, ali ne znam šta je upravo rekao da izbacio majice, nije mi jasno šta se dešava. Šta je današnji izazov, šta danas radim? Današnji izazov, pošto očigledno fizičke aktivnosti ti nisu neka jača strana, tako da danas sam odlučio da se smilujem i da igramo žmurke. Konačno nešto, ovo danas ću pobediti sigurno, ljudi. Ali vidi, makar ako pobediš danas u challenge-u dobit ćeš da pojedeš sok. Brojat ću 30 sekundi, a Santi za to vreme treba se sakrije negdje, ja treba pogodim gdje je on. 1, 2, 3, 4, čujem te, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Krećem. Čekaj, ovo je zapravo, čekaj sekund. Ljudi, a dobro vi znate sigurno gdje je on, ali gdje je on? Ili on ispod ovoga ovdje ili je u ormanu? Ja ne mogu da se pomerim, znači ne mogu da odem da pogledam da li on ovdje, ali zato kako je pametan, ostavio vrata od ormana otvorena, sad zapravo ne znam gdje je. Kao da čujem ljudi nešto, kao čujem neke zvukove iz ormana. Santi, gdje si? Ajde, dobro, imam 50% šans. Santi, jesi možda u ormanu? Santi, ako si... Pobedio sam! Što si rekao, jel dobijam neku hranu sada? Da, dobijaš konačno da jedeš sok. Sok? Da. Dobro, i to je nešto, ljudi, znači bukvalno spijem vodu posljednje 4-5 dana, ne znam ni koliko je prošlo. Ajde, samo mi molim te, daj taj sok. Nemoj samo previše da popiješ da se ne ugojiš. Ovo, ne znam, ima neku aromu čudne, sigurno. Znači beži bre. Ljudi, konačno nešto što nije voda, jel možete da verujete da ja 4 dana nisam ništa jeo, niti pio što nije voda i konačno dobijam ovaj sok. Danas evo imam 80 kila, znači svaki dan 5 kila, to je bukvalno, ne imam 82 ili 1 kilo, ne mogu baš da shvatim. Može baš da bude opasno i ozbiljno. Ja sam jem bukvalno kod doktora, tako da... Pozdrav ljudi, danas je 5. dan i ja sam ovdje zatekao Kseonidu. Kseo? Mislim da spava.
Dobro jutro. Jutro, žena sam sanjao McDonald's, brate. Ozbiljno. Znaš sam ja baš jeo McDonald's sinoć, kakva slučajnost. Šta radimo danas? Danas sam ti spremio neku igru pogađanja. Igru pogađanja. Da. Vidiš ove sokove? Dobro. Ima 3 soka i ti treba da pogodiš koji je Fanta. Mislim da ćeš moći. Jel se sjećaš uopšte kako Fanta ima ukus? Znam da sada par dana nisi ni jeo ni Ne pio. sjećam se ni svog imena trenutno. Pa ti si Kseo, moj najbolji drug, kako se ne sjećaš? Duguješ mi 100 evra. Šalio se. Sjećaš se da smo... Uspjeće na nekom drugom danu. A šta, da challenge da pogodiš koji je Fanta. Pažljivo sam izabrao ove sokove, ako možeš primijetiti, svi su od naranđe. Mislim, znam da ti vjerojatno više ni ne vidiš koliko si gladan, ali tako se okreni. Ne brini se, makar ću ti sipati puno soka. Neću. Ljudi, ja mislim da on hrče, ja mislim da je zaspao. Ali vidite da sam izabrao sva 3 soka od naranđe, tako da mislim da će ovo biti baš težak challenge. Čekajte samo da ne preteram, nećemo da se ugoji, jel tako? Ako on uspe u stvari da pogodi koji je Fanta, mislim da mu možda čak i dam 1, ali po mom izboru koji će da popije. Tako, nismo preterali, naravno nećemo da se ugoje. Seo, Subscribe. Šta? imaš ovdje spremljena 3 soka. Jesi se sjećaš, to nije bio san. Da, sjećam se, ovo je... Mi radimo izazov. Da, okej. Šta, dobro? Treba da pogodiš od ova 3 soka koji je Fanta. Au. Što najgore, sva 3 su različite boje. Čekaj, evo probat ću ovaj u sredini. Znači mora baš sve da popiješ. Morao sam. Ovo ima odličan ukus. A možda zašto ja nisam ja već 30 dana, ali... Ovo je kida. Šta je ovo? Ovo je malo gušći. A tu sam malo preterao, čak sam ti puno nasuo. Ne znam zašto sam ovo popio odmah, to je bilo zapravo glupo, sad ne mogu ni da ih upoređujem, ali... Zapamti, ukus naranđe tražila. Da. Ovo... Mislim da je Fanta gazirana, da ne. Ne znam, ja samo vodu pio u životu. Ja ljudi poprilično siguran da je i ova Fanta gazirana, tako da je... Ja bih rekao da je ovo. Nije ili jeste, vidiš, ne znam ni ja više sam, tako da Te nemoj me zezati, je li ovo Fanta ili nije? Jeste Fanta, šalim se Fanta. I sada za nagradu imaš da ceo sok popiješ, ali naravno Fantu si rekao svakako da ne piješ, ne voliš. Ovaj sok, ne znam, ima mi malo, mislim da bi baš bio zao kad bi ti dao baš ima malo. Tako da daću ti Mislim da ću barem preživjeti na ovom soku, pošto da ima puno šećera. Ljudi, izgleda sam danas mrš samo 1 kilu, to je vjerojatno zašto sam iksirao onaj sok malo pre. I pozdrav ljudi, 6. dan je, ja sam juče Kseu dao sok, tako da mislim da je sad u redu, malo si najeo tog soka sigurno. Sada je 6 ujutru, hajde da vidimo da li je ustao. Ne čujem ništa. Kseo, dobro jutro. Halo, Kseo, jesi budan? Hej, jesi dobro? Halo? Kseo? Brate, moramo da idemo kod doktora, mislim da treba mi pomoć, odmah. Važi, pa hajde, idemo kod doktora. Evo, vratili smo se od doktora, ne mršavam mi 5 kila svaki dan, ne mogu ne pričam, nije mi dobro. Doktor mi rekao sam zapravo okej, znači ću zapravo nastaviti ovaj izazov, iako mi se to ne radi. Ovo je 6. dan bez hrane, ovo je bukvalno preludo. Evo, možete vidjeti da on bio jako srećan, inače kad je čuo da sam zdrav, jer ćemo nastavimo sa njegovim glupim izazovima. Drago mi, zašto si moj drug, a i pre svega radit ćeš Neće zadatke dobiti koje ti 100 zadam. Evo, dobio sam novu motivaciju kad sam bio kod doktora, neće dobiti 100 €. Baš zato danas ću te voditi u kućni restoran. Danas, Stvarno? da, pravit ću ručak za mene, a ti ćeš gledati. To ti je današnji zadatak i ako ne uspeš, ceo izazov ćeš izgubiti. Ja sam ovdje napravio japansko jelo zvano ramen, kao što možete da vidite. Ali mislim da nije fair da ja to sve sam pravim, tako da ti ćeš ovdje da mi malo pomogneš, jel' tako? Brate, ja treba da ti pravim hranu, znači nije dovoljno. Ja verujem u tebe, ja sam čuo da si ti veoma dobar u kuvanju. Budi srećan makar što ne možeš da radiš nešto fizički zahtevno. Mislim, znam da je ovo otvaranje kesice možda tebi teško, ali... Ljudi, ovo je prva hrana koju sam vidio u 6 dana i on će sad to sve da pojede ispred mene, znači, bukvalno, i ja treba da mu napravim, ti si bukvalno zao. Promešaj to. A promešat ću, pusti me, vidiš da treba i drugu kesicu da otvorim. Ako sad odustanem, stvarno bi bilo sramota, a jako me zanima šta se nalazi u onom mystery boxu. I ne želim da mu dam 100 €, pošto je bio bezobrazan svih ovih 6 dana. A pogledaj ono tamo.
Šta? No, ništa. Šta? Evo ti, gotovo je konačno. Napravio sam ti ovo posle. Hvala. Znaš da mi se baš sviđa u stvari. Svaka čast. Umro sam sada na hardcore svetu zbog tebe, cijelu noć sam igrao ovo, brate. Da, mislim, zamalo si ga imao, vidim tu, baš si blizu. Ali, Kseo, moram nešto da ti kažem, ne znam, tebi je ugašen ti je kompjuter, nemaš ga već 10 dana nemaš kompjuter. Da, pa ti si mi uzeo. Da, već 10 dana. Ja sam poludeo, znači, bukvalno, ako ja nešto ne pojedem, ja mislim da ću ja ne znam što, ja sam bukvalno gledao, sve to sanjao, znaš da je moguće, sam sanjao, bukvalno cijelu noć nisam spavao. Ili sam halucinirao ili nešto. Ljudi, izgleda sam danas izgubio 3 ili 4 kila, bukvalno ne mogu više ne se setim koliko sam imao kila. I vidjeli ste šta mi se desilo kad je Santi danas došao za današnji challenge. Bukvalno krećem da ludim. Hajde da pogledamo koji su drugim ljudima koji ne jedu, koji su njihovi simptomi i šta se sa njima desilo. 8. dan, rizik od oštećenja organa i problema sa srcem može se povećavati. Da, ljudi, ovo je inače, kao što možete vidjeti, jako opasno, ali na moju sreću imam drugara koji je pravi doktor i on me pregleda svaki dan i rekao je da mi je srce okej. 10. dan, kaže da mogu se pojaviti simptomi kao što su dezorijentacija, zamućen vid i problemi sa cirkulacijom i nećeš moći da pogodiš tablu od pikada. Znači nema me stvarati. Pošto vidim da ti uopšte nije dobro, imam neki lak izazov. Zove se ova igra Bottle Flip. Ako ne znate kako se igra, treba da baciš, držiš, znači flašu držiš za čep. Da, baciš i mora pana ovako, da, znam. Ko prvi uspe 2 puta da prevrne uspešno flašu da uradi Bottle Flip, A šta je nagrada? nagrada je ovaj sok. Možda popiješ. To će meni I zapravo to ima puno značiti. Toliko dugo pijem samo vodu, opet želim neki šećer da popijem malo, da mi bude bolje, evo krećemo. Evo ga iz prve, ništa. Idemo brzo, ajde, cep. Ovo je bilo užasno. Vidimo kako tebi ide. Me bole ruke. Bukvalno si izgubio sve mišiće u telu. Ostavim tebi ljubi. O moj Bože, ovo je bilo toliko blizu. Možda ja mogu 7 za remu, kao tvoj rekao, da? Jednog dana. Uspjet ću 7 za redom. Malo, trick shot. Okej, 1-1. Ko sada dobije, to znači da je on pobedio, ja sam će to ja biti ja. Maši da promaši. Ovo je ovaj sok. Jako Ovo je želim koji taj će sad. sada sletiti ravno. Neće sletiti ravno. Nemaš to u sebi. Ništa. Zamalo uplašio sam se čak. Morate lajkujte video. Bez gledanja. Nije lep. Ne znam ni što bi ti htio ovo da piješ, iskreno. Nemoj me zeziti. Nemoguće da imam ovoliko malo kila, ovo je bukvalno, sam 25 kila izgubio, ovo je nerealno. Ljudi, kao što možete vidjeti, ovo je najgori trenutak do sada, krenuo sam da povraćam bukvalno samo vodu, pošto je to jedina stvar koju sam smeo da bukvalno, kao što kaže Santi, jedem u posljednjih 8-7 dana. Jesi dobro, jel? Pa šta mi je, nisam ja druže 8 dana. Haluciniram, raspadam se, izgubio sam sve mišiće, povraćao sam, cijelu noć sam povraćao, Ali doktor rekao da je sve u redu bilo. A mislim da mi je okej srce, ali nemojte ni slučajno ovo ljudi pokušavati, ovo je jedna od najglupih ideja koju sam imao. Izvinim što sam šalio sa tom, a stvarno sam mislio da je sve u redu jer rekao je doktor. Da što je staro više ure, pijem vodu, samo čim popijem vodu ispovratim je. Baš imam neki problem sa stomakom. Brate, slušaj, imam izazov. Jako je glupo sada da odustaneš i ako ne uspeš izazov, obećam ovdje, sve je kraj izazova, možeš da jedeš, odvešću ti u restoran, a ako ga uspeš, nadam se da ćemo doći do 10. dana u jednom trenutku i da ćemo završiti ovaj izazov i da ovo nikad više nećemo raditi. Ajde, još jedan izazov. Vidi, Kseo, ovdje ću sada, pošto nemam puno vremena, napisat ću ovdje, donio sam papir i olovku, jedan broj i ti moraš da ga pogodiš. Ako ne pogodiš, sve se završava ovdje. Ovdje se nalazi broj od 1 do 5. Reci mi koji je ovo broj. Treći sreći. Pravo si. Pogodio je koji je broj, ja ne znam da li je sad ovo dobro za njegovo zdravlje, ali ja sam rekao da mi moramo da nastavimo ako on pogodi broj i makar ćemo saznati šta je u Mystery Box. Ovo je 9. dan. Ja sam veoma zabrinuo sada za Ksea. Ja mislim da on stvarno ne može da nastavi ovaj izazov. Stvarno mu nije dobro, nije mi ništa rekao. Tako da ja mislim da makar za danas neće biti nikakvog izazova. Ali doktor je rekao da bi mogao još jedan dan da izdrži, ako nisam siguran u to. Šta ti, Kseo, misliš? Kaže da može da izdrži još jedan dan. Danas sigurno ne može,
Vidimo se sutra, nadam se da će biti dobro i da sutra možemo da uradimo taj još jedan zadatak. Juče se nisam mer... 65 kilo. Ovo je posljednji dan koji se završava za jedno sat vremena, pola sata, nisam ni siguran. Tako će Santi sad doći, doneće mi mystery box i nekako sam zapravo ovo uspeo da uradim. Joj! Ljudi, bukvalno ću jedem ili idemo na večer za 10 minuta. Ali prvo mystery box. Šta je ovdje bilo, Santi? Mislim da ću baš obradovati. Ovo znam da si želeo, jel tako? Santi, kraljino, bilo je vredno. Drago mi je da si rekao. Dobio sam iPhone. A vi se kliknite ovdje za sljedeći video, ovo je bio najteži izazov ikada. Idem da jedem konačno.